Dobro jutro, Vlado. 55 stranih državljana se trenutno nalazi ovde na školovanju u Vojnoj akademiji. Jedan od preduslova je svakako da nauče srpski jezik, jer nastavu upravo i prate na srpskom jeziku. Ovoga jutra dvojica studenta je sa nama iz Angola. Jedan od njih je Helio Van Dunem. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko dugo si ti učio srpski jezik? Ja sam učio srpski jezik oko 7-8 mjeseci. Ti je bilo naporno? Da, malo, iskreno rečeno. I koliko dugo si ovde u Beogradu? Ja sam ovdje u Beogradu sada već oko 2 godine. Da li ti se sviđa ovde? Da li si se navikao na život? Šta je to što se bitno razlikuje? Ima dosta razlika, ali ja sam već se navikao, pošto ovdje sam već oko 2 godine. Život je, normalno, kao svuda, mogu da kažem, pošto ljudi su okej, znam već dosta ljudi ovdje i meni je kao da sam kod kuće već. Ti si ovde upoznao i devojku, je li tako? Upoznao sam se sa nekom, devojka ona je Srpkinja. Kako se zove? Zove se Katarina Kojović. Da li su te prihvatili lepo njeni roditelji? Pa još nismo se upoznali, ali bit će to uskoro. Nadam se. Da li ti nešto nedostaje iz tvoje zemlje? Pa naravno, hrana kao porodica, kao kuć, ima dosta stvari koje se nedostaje, ali tako je život, moramo sada ovdje i to je to. Jesu li dolazili tvoji roditelji ovdje? Treba sad da mi dođe majka, vidjet ću, ali uglavnom ja se vratim tamo kad imam kao raspis. Hvala puno na razgovoru. A drugi momak sa nama je Pedro dos Santos. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko si ti dugo učio srpski jezik? Ja sam učio srpski jezik za 5 mjeseci i posle toga krenuli smo na školovanje. Kako se tebi sviđa ovde? Sviđa mi se, baš lepo ovdje, sviđa mi se. Imamo sportski centar, radimo, volim je da plivam, ovdje na akademija, ali nisam mornarica, ja sam PVO. Da, ali volim to. Šta tebi najviše nedostaje? Pa nedostaje hrana i moje porodice. Porodica, oni dolaze ovde isto kod tebe ili ti ideš kod njih? Ne, idem ja kod njima i idem ići sad za raspust u avgust. Idem za leto raspust idem, da bude za mjesec dana. Kako su te prihvatile kolege? Pa dobro je. Dobri su kolege i dobro je ovdje. Ovdje ja sam kao kuć, ali treba vremena da bude kao obično kadet odavde. Treba vremena. Hvala i tebi puno na razgovoru. Samo da dodam da je do kraja marta otvoren konkurs za upis u vojne škole. Toliko za ovo javljanje sa Vojne akademije. Vlado.